Još jedan lep događaj u našem gradu, dakle danas u 18 sati bit će otvorena galerija i antikvarnica Ađo. Tim povodom sa nama u studiju Andrija Đorić, vlasnik. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama, vašim gledocima, u moje ime i u ime galerije Ađo. Dakle, zaista jedan lep objekat, ako možemo tako da kažemo, bit će otvoren za druženje, za sve posetioce. Evo da kažemo, šta će se konkretno večeras dešavati? Pa večeras, ajde, uvijek mora da postoji dan kada je za otvaranje. Večeras sam okupio, znači išlo je na društvenim mrežama i pozivnica i stao sam lično i ovo sve to. Otprilike gledam da okupim umetnike iz našeg grada, da popričam sa njima, da vide da su dobrodošli tu, jer kao što znamo, ne samo iz našeg grada, nego iz celog Rasinskog okruga, postoje dve ili tri izložbe, obično dođe neko sa strane, u nekom klubu se organizuje dva puta ili imamo neko okupljanje sa strane gde se nešto događa. Tako da sam došao na ideju da napravim jednu galeriju gde će da budu izlaganje sva umetnička dela slikara, raznih drugih umetnika na regionu Rasinskog okruga. I da li su naši umetnici zainteresovani? Jesu, jesu. Imam dosta prijatelja među njima, dosta smo se čuli, tako da u suštini, mada mi svi pitaju zašto sada? Da, zašto sada? Kaže sada, teška vremena. Nisu teška vremena za umetnost. Bitno je da se družimo. Korona je uzela danak, ljudi su prestali da se druže, da se viđaju, nema više ta okupljanja. Svi smo bili pod maskama, ne samo fizički pod maskama, nego uopšte što se tiče druženja, što se tiče izlazaka, svega. Znači sve je to stalo i sad to kreće iznova i treba na tome raditi. Pored galerije, tu će biti i antikvarnica. Kako ste uspjeli to da spojite? Pa ja mislim da to ide jedno uz drugo, jer antikvarnica vuče neke predmete koje imaju neku umetničku i starinsku vrednost. Da. Ja sam to godinama skupljao, tu više ima eksponata nego za prodaju. Moći će ljudi da donesu, da se dogovorimo, da izlože, da se to ili vidi, ili da se proda. Verovatno tu nema neke velike zarade i verovatno neću se obogatiti od toga, ali ću da učinim ljudima, pa napravit ću kao jedan mali muzej, gde će ljudi moći da dođu, da se druže, da pitaju, da dobiju savet od slikara, od raznih drugih umetnika i da u ovim vremenima nam bude lepše i da imamo osmeh na licu. Koliko mi cenimo te starine? Pitanje je lako, u stvari i teško. Da. Ljudi u nekim kriznim vremenima prodaju to bud zašto. Neki ljudi bacaju to, jer ne znaju šta imaju. Kod nekih to stoji u podrumu. Tako da imam, dosta znam o tome, a imam i prijatelja koji mogu da procene od starog novca pa do starih predmeta, tako da im kažemo šta imaju, da li to vredi i tako sve. Obično se čuva, to je kao neka relikvija kući i onda nasleđeno dede, pradede i onda ćemo to da čuvamo. Ne znajući ni vrednost, ni ništa, izvolite, dođite, objasnit ćemo vam, doći ću ja kod vas ako ne možete da vam kažem šta imate i to. Kako se određuje ta vrednost? Pa vrednost se određuje prvo po godinama, po retkosti, po čuvanosti. To su tri glavna merila za određivanje vrednosti. I ono što možemo da posavetujemo sve to je da ako imaju neku starinu, da dobro pogledaju, da ne bacaju pre vremena, da jednostavno možda tu leži pravo bogatstvo, da nisu ni svesni toga. Da, toga ima još po kućama. Znači, dođite, procijenit ćemo vrednost, reći ću vam šta imate. Znači, potpuno javno, potpuno transparentno. Znači, ne može da se desi da neko bude, da ga neko slaže ili tako nešto. Obično, hoće neko da dođe jeftino do nekih stvari, ma kaže, to ne vredi, vredi, evo, toliko je ono sve to. A čovjeku je teško, možda mu treba novac i onda sve to je onda
pokloni to da bude zašto. Ovako će da dobije bar pravi odgovor. Da. I evo da kažemo, znači, kako će raditi galerija, antikvarnica, da li svakim danom? Galerija, antikvarnica će da radi svakog dana od 10. Pa nemamo neko krajnje vreme, znači, obično se okupljamo posle podnevnim večernim satima, sedimo tu, pričamo, družimo se, tako da, izvolite, ko želi da dođe, vrata su otvorena. I samo da kažemo, šta znači Ađo? Ađo je skraćenica od mnog imena, to sam još i studentskih dana. Znači, A je Andrija, Ađo je Đorić. Znači, tako i verovatno i zovu. Da, čitali su, pošto imam reklamu od baka, sam pravio, piše na jeste latinicom, mislim, izvinjavam se Srbima svim, zbog toga kod nas je ćirilica zaštitni znak, pisalo je A, D, J, O. I onda J, ono ličilo kao i adio, jer sam ja nekad držao keramiku Ađo i onda kažu, vidi, italijansku reč stavio adio. Ali, dobro, to je jedna anegdota. Da, gospodine Đoriću, hvala vam puno na ovom gostovanju. Nadam se da će i galerija i antikvarnica biti jako posećena i naravno naša ekipa će biti danas na otvaranju kako bismo gledalcima približili kako sve to izgleda. Biće mi drago da vas ugostim i ovom prilikom, pošto sam vaš gost ovde, da pozovem vašeg direktora, gospodina Gašića, da dođe večeras da upriliči našu svečanost. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala i vama. Thank you.